Baš sam igrao. Baš ti igrao. Da sam igrao. Dečki, vidite, oni se svađaju. Idemo tamo. Udri ga jače. To, ovo ću objaviti na YouTube, bit će pregleda. Udri ga! Dosta je svađe! On je prvi počeo. Ne zanima me, nema više svađe. Marš kući! Ostali, staj mi snimat! Ma mi smo se slučajno pojavili. Ono što da je odvijete. Vi snimate kamelu. Evo, neće se više ponoviti. Ajmo, Landlaš, kući! Bježmo. Koji kleten?